i drago mi je što je u stvari što su te izmene urađene na način da smo otvorili smo se za jako nezgodnom zakonu, našli neki balans koji najviše odgovara ili najmanje boli i sami jedinice lokalnih samouprava i vlada Republike Srbije. Rekla sam i u Skupštini kada sam obrazlagala ovaj zakon. U dogovoru sa nama pokušao svima vama da komunicira. Mi kažemo, mi smo krenuli u budžetu Republike od prihodne strane, od gubera i na osnovu toga. Svetu objasniti tako rečima jednostavno. Internim procedurama šta fali nama, šta nam je dobro, šta je loše, šta možemo da ispravimo i šta možemo. Sa druge strane, mi smo dosta specifični zbog toga što imamo najuspešniju slobodnu zonu u Srbiji.